A da li si otišla kod ovog komšije koji je dao onaj snimak i šta si mu rekla? Nisam otišla zato što sam nakon nekog vremena saznala da je to stan na dan. I ja nemam uvid uopšte ko je tada bio tu. I sada kada je prošlo već neko izvesno vreme i kada sam ja izašla iz toga, kada sam ja to stvarila, ne mogu da zamerim tom nekom zato što možda to uopšte nije bio, možda će taj kogod da je, nije ni znao ko smo. Možda je neki stranac jer tu je dosta Rusa. Možda je nekome samo bilo interesantno pa se šta god daje, opet mi smo dale povoda za to, ali to se više nikada... Kako je snima promenio život tebi i sestra? Pa mnogo. Meni baš mnogo zato što sam imala očkrenuta vrata za neki svoj san koji sam sanjala mnogo dugo i bukvalno mi se plače sad kad pričam o tome. Pa ne mogu da pričam o tome, nije ni bitno, ali uglavnom mi se moj najveći san srušio zbog integriteta druge strane i jednostavno i slažem se i podržavam to i zato kažem svi mi pravimo greške, ali isto tako svi smo negde ljudi, znaš, i ako sam ja za ovih 10 godina toliko nekih loših stvari radila, pa sad ovo i kao na ovo, ajde, kao nebitna si, onda mislim da ja uopšte ne trebam da se bavim ovim poslom. Obzirom da mislim da sam bila stvarno istrajna u svom poslu, ovde me Nedeljko baš dugo zna i zna moj početak i moju borbu i sve. Nisam nikad bila nametljiva, nikad se nisam gurala nešto previše, čak naprotiv, što to medijima dosta i smeta da nemam, ne želim da imam neki preteran kontakt i preteranu pažnju. I onda se desi tako nešto i promeni mi život iz korena, ali opet sad kad je prošlo neko vreme mogu da kažem da sam mnogo dobrih stvari iz toga izvukla i da se sada napokon posle pola godine koliko je prošlo dešavaju samo dobre stvari.